uspevaš da usaglasiš svoj privatni i poslovni život? Vuk te podržava u svemu, ali da li imate vremena za neka putovanja, pošto volite da putujete često? Da, za sada ne. Meni je premijera 24. novembra u Beogradskom dramskom, Vuk od 22. novembra u Narodnom, tako da smo sad potpuno u probama, evo večeras je meni premijera, malo smo više zauzeti, ali prvom prilikom kad budemo uspeli da odemo negde ćemo otići. Nedavno si primila prvu pozorišnu nagradu. Kako je to bilo iskustvo? Glumila si sa Vukom u toj predstavi? Da, to je predstava Boing Boing iz Zvezdara teatra. Dobila sam Zoranu Brk, Brk Zorana Radmilovića. Presrećna sam. Toliko sam bila zbunjena kada sam dobila tu nagradu jer je stvarno nisam očekivala. I dalje sam srećna, stvarno. Kako je bilo sređivati sa Vukom u pozorišnoj predstavi? Divno. Ja mislim da je predstava već skoro godinu dana stara. Božanstveno. Mislila sam da će biti teško, ali bilo super. Se bolje sarađujete u poslovnom ili u privatnom životu? I jedno i drugo.